zapalio, brate. Pa jes. Kako da? Pa zajedno si Pa ne izlazi iz njih. Ja ne izlazi iz njih. Pa to su mi putovali za stage. Stage. Znaš, radim na golu. Odmaraš glas. Daj. Hop, hop. Us got the fever. Stavim na YouTube, znaš. Pa naravno da će stavim na YouTube. Miće, nemoj da psuješ. Snimimo ovdje kod ovako reklamu. Još par svirki i dostižemo renome bendova kao što su Metallica, moj prijatelj Iron Maiden, Judas Priest, Whitesnake, Bon Jovi, Dom omladine Majdanpek i Valderanov. Neću da iskučem, pusti da zabeležim trenutak otvaranja. Kući.